Kada se nečim bavite, steknete određena znanja, dođe vreme i mogućnost da idete na neko takmičenje. Tako su i naši robotičari mladi stekli priliku da se takmiče u kulturnom centru Mlin. Da vidimo kako su prošli na ovom takmičenju. Danas smo u stanici Mlin organizovali manifestaciju Dečiji robokup Srbije. Ovogodišnja tema je Susret svetova i napravili smo jedan festival znanja zapravo. Deca su dobila priliku da pokažu ono što su do sada sa nama radili, naučili, da sarađuju, da rešavaju zadatke onako na licu mesta, a ne na času uz našu pomoć. Tako da je ovo baš onako dobar ispit i za njih i za nas, da vidimo dokle smo stigli i šta treba da poboljšamo i šta je to što je dobro. Tako da, eto, to je sklop druženja, zabave i znanja. Pa deca se lepo snalaze, evo sad smo na pola manifestacije. Najveći problem je trenutno timski rad i ta saradnja, ali to je baš ono na čemu radimo jer je to negde osobina koja će im trebati kroz ceo život, da znaju da sarađuju i da dopuste i drugima da im pomognu i oni da pomognu. Znači imamo 3 stola. Na prvom stolu se takmiče deca od 4 do 6 godina i oni rade bez računara, da kažemo to offline programiranje i programiranje pomoću pruge i pomoću nekih kartica koje prepoznaje senzor. Drugi sto su deca od 6 do 10 godina, oni već programiraju robota koristeći tablet i rešavaju neke konstrukcione zadatke, logičke, matematičke. I na kraju poslednji sto je naša ekipa koja se takmiči na First Lego League takmičenju koja će predstavljati Novi Sad.